Kenguri Kosarkashi. Nappo! Ya Archie! Ya Nelson! Ya San Kevin! Aya Union! Viperini robot. Ovo je izuzetno, rado bih uzeo još jednu oranžadu. Bilo bi bolje da ideš i da treniraš sa ostalima, rad u bazenu bi ti poboljšao rad nogu, juniore. Hajde, tata, pusti ga, ipak smo na odmoru. Ali ekipa Manhattana sa kojom igramo sledeće nedelje je u punoj formi, zato treba znati šta želite. Ko je Tiffany? Ja, gospodine, zašto? Treba da krenete sa mnom. Sasvim lepo. Ko je Tiffany? Ja sam Tiffany. Treba lepo da krenete sa mnom. Hej, ja sam Tiffany. Juhu, ja sam Tiffany. Hej, gomila gvožđa, ja sam Tiffany. Hej, bedni bilijaru, ja sam Tiffany. E, ovaj tip je sad preterao. Ma šta kažeš? Gde je Tiffany? Vidite to! Robot! O, hvala vam! Kakav gad! Pitam se šta je hteo od mene! Ovaj cybernaut je previše glup. Naredila sam mu da otme tu devojku koju mrzim da bih je razmenila za zlatnu biljku kangua. Moram da dam ljudsku inteligenciju mojim dragim robotima da bih pobedila u mog dragog ujaka, Mr. Dia. Gospodarice! Ne! Previše si glup! Evo šta mi je potrebno, neko sa višom inteligencijom. Potreban mi je njegov mozak, da, na pov mozak!
Pitam se ko je dobio zločudnu ideju da napravi ovakvu mašinu. To može biti samo Mr. D. Ili Vipera njegove nečeka. Provodnici sa duplim kondenzatorima, to uopšte nije glupo. Moram da kažem. Sa mehaničke tačke gledišta to je savršeno. Juvelirski rad, ali što se tiče inteligencije mašine, ništa, nula. Postoji način da se poboljša, ali vidim samo jedno rešenje. Koje? Da se ovoj mašini uradi mozak, pravi. Da moja armija robota bude spremna za veliko večer, kada ću postati gospodarica sveta. Zahvaljujući zlatnoj bici maču kangua i večno uništiti mogu jujaka. Bravo! Napravite mi lepu košarkašku ekipu koja će da pobedi kangua. Hej, kangui! Upravo su me zvali telefonom da vam ponude utakmicu. Protiv koga? Pa evo, to će se dogoditi u opasnom gradu i bit će protiv ekipe Čipkosa. U opasnom gradu? Zaustavite me, jer ću da napravim nesreću! Čipkosi! Čipkosi, nikad nisam čuo za tu ekipu. Igranje u opasnom gradu za mene je ne, ne i ne. O, kad budete saznali da sam prihod od utakmice ide za Siročića iz opasnog grada, možda ćete promeniti mišljenje. U tim okolnostima, to je za mene! Da! I da se niko nije usudio da kaže ne, jer ne volim da se raspravlja o mojim naređenjima, razumeli? Svi! O, gospodarice, utakmica može da počne! Hajde ti, pokažite mi što znate da radite! Stani! Oh, proklete budale! Mora da se još radi, moram da vas popravim do sutra. Ovde ne vratajte, srećan sam što se javljam uživo iz opasnog grada. Ovo je izuzetno, Kaguji će se susreti sa jednom novom ekipom. Čipkosima, mladim, dinamičnim i u dobrom stanju, sa osmehom, šarmom i mastom. Utakmica će uskoro početi i evo šampiona, tako mi, oj, Vajlerovi. Wow, wow! Takva neizvesnost, evo i Kangua! Kjava, pravo Kangui, evo! Masakrirat ćemo vas, Kangui! To ćemo još da vidimo, drugače. Probijaju protiv Čipkosa, igraju vrlo otvoreno i lopta se mnogo kreće. Ajde, pokrenite se, setite se onoga što sam rekao o trenizima. Da im pokažemo što umemo. Dobro rečeno, Kevine. Kangu! Nem, nem, nem.
Gospodine malo življe, inače gospodarica mi pera neće biti zadovoljna, neće biti zadovoljna, neće biti zadovoljna. Gospodarica vrlo zadovoljna, vrlo zadovoljna, vrlo, vrlo. Okrećem se, ne znam šta mi je. Šta je ovo, šta je ovo? Tap, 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 bom! Serunčić istine koji sam ubrizgala omogućit će mi da proverim njegov stepen inteligencije. 445.567 plus 532.896 jednako je... 978.463. Bravo! Kolika je površina ostrava opasnog grada u kvadratnim kilometrima? 4090. Pa, vrlo zanimljivo. Imperfekat subjektiva glagola opadati! Da bih bio opao, da bih bio opao, da bih bio opao. U redu je. Pronašla sam redak biser. Moj čovjek robot, moj cybernaut bit će najinteligentniji na sve. Zahvaljujući na ovom mozgu i pobedit ću Mr. Dija. Zar ne mislite da su džipko si igrali na čudan način? Nikada nisam vidio takve prevarante, nevjerovatno, zar ne? Matematički gledano ti si u pravu. Srećan sam što se ova utakmica završila. Ovo je nevjerovatno, čak ni radar ne može da pronađe napad. Naravno da ne može, jak mi obreženici. Vaš nesrećni radar ne može da dopre do nas. Mi smo pod zemljom u kanalizacije, vašem na puću dok hahahatem inteligenciju. Hajde, Bilikanta, operacija veka može da počne. Razume, gospodarice mi pera. U slučaju napu nije mogao tek tako da nestane, to je nevjerovatno. Matematički gledano to je dosta nevjerovatno. O, Lucifere, uspela sam ovo pre Mr. Dija, od sada vi pera, gospodarica sveta. Dring, dring, pot, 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 pa, pa, pras. A, vidi, Bilikanta, još i glupi od tebe, što nije baš mala stvar. Da, gospodarice vi pera. Ko je bio Einstein? Albert Einstein, poznati matematičar i fizičar, autor teorije relativiteta. Sjajno, zadivljujuće, čudesno. Ja sam genijalna, apsolutno genijalna. Bilikanta, divi se čudesnu inteligenciju koju sam upravo stvorila. Sigurno, gospodarice, vi to. Kraljica sveta, ja sam kraljica sveta. Ha?
Gospodarice, gospodarice, probudite se, probudite se, robot je pobegao! To je isti onaj koji je pre neki dan napao Tiffany na bazenu. To je još jedan robot čovek. Dosta mi je tih cybernauta. To sam ja, napo, otvorite mi kangui brzo. Sve ću da vam objasnim. Ne otvaraj, Kevine, to je klopka. Čisti se, robote, ne verujem ti. Misliš da smo debili da poverujemo da si napo? Ali to sam ja, saslušajte me, preklinjem vas, gubimo vreme. Nemojte me više zadržavati, napravit ću nesreću i taj Mišićević će sada prizna. Prestani, Kevine, doći će do kratkog spoja, nisi ti svestan. Evo ti, hop, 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 Joj, ovaj tip je stvar od gvoždja. Sami ste krivi, nećete nikad ništa da poslušate, a ja ne volim da se raspravlja o mojim naređenjima, jeste li razumeli? Napo, to si ti! Ubih se govoreći vam to. Ti roboti izgledaju svi kao ljudi, svi su po istom modelu, vrlo su jaki, ali potpuni glupaci. Vipera je prenela moju inteligenciju u telo ovog cybernauta. Ali napo, gde je otišla tvoja inteligencija? Ovamo! Ja sam kao junior, teško mi je da razumem. Učuti, perlice moje, pustimo čoveka koji nije čovek, ali izgleda kao napad da nam objasni protiv napad za jednu odbranu koju bismo mogli da završimo sa smečom. A šta onda možemo da učinimo, napo? Moramo da odemo što pre da me spasimo. Odmah. A gde je tvoje telo, Napo? U fabrici robota u Viperinoj kanalizaciji. Viperinoj? Ne, čak je Mr. Dia, ona je još strašnija nego njen ujak. Onda idemo brzo. Gospodarice, brzo, kangui stižu iznad grada. To smo mi, došli smo da te izbavimo. Katastrofa, stvarno je postao glupak. Dođite svi, moramo da se dokopamo kompjutera koji razmenju inteligenciju. Radi se o računaru sa velikim kapacitetom koji može da prilagodi svoj program okolnostima. Jesi li pronašao šifru, Nelsone? Samo sekund, aksiom, posao definicije, šifra, urba, ego, astro, mega, mega, čekaj... Grem se, čak i gorim. Gospodarice, probudite se, gospodarice! Pusti me da spavam, idiote! Eureka! Imam formulu za ulazak u računar. Trebalo je da se setim toga. Gubernaro, od grčkog vladati, naravno. Ona hoće da vlada kao i njen ujak. Ajdemo!
Cele noć nema vesti od Kongua, tata. Da, ja se brinem. Ovo je predugo. Trebalo je da se vrate još jutros. Divi se, Bilikanto. Posluži mi moj doručak, nekoliko dobrih paukova i hruskavu zvečar. Opet si polovljen kao stari sisivač. Morat ću da te popravim. Evo mog robonapa. Koliko je 2 i 2? Pet! Uspela sam, ostaće glup, njegova inteligencija mi pripada, priđe mi bliže, životni uspeh. Ko je Tiffany? Šta je ovo? Ko te učinio? Gde je napova inteligencija? Pazite se, Vipera, preterali ste! Neka vam ovaj eksperiment posluži kao lekcija! Jeste, preuzeo sam inteligenciju i vaš cybernaut je ponovo postao idiot! Prokleti, Kangui! Skinut ću vas sa trona, pokorit ću vas, postat ćete moji robovi! Vidimo se! Hej! Au! Ovi Kangui su poremetili moj divni plan, iščupat ću im zube, samlat ću ih! Izgubili ste mi, Pera, stanite! Ja, izgubila! Nikada! Ble! Sklanjaj se, debeli zevzen kuliću, te ujesti za peraja! Dragi moji sugrađani, kako da se zahvalimo hrabrim Kangujima koji su oslobodili kanalizaciju od Vipere? Oni su dobrotvori ovog grada. Bravo, ura! Živi Kanguje! Proglašavam ih počasnim građanima našeg grada. Ja, ura, živi Vipere! Bravo! Zahvaljujemo se na počasti koje nam ukazujete. Nadam se da ćemo uništiti Viperino podzemlje i njenu užasnu fabriku robota. Da, da, naravno. U stvari sačuvat ćemo ipak nekoliko njih za čišćenje grada. Ko je Tiffany? Gdje je Vipera? Čuti i čisti! Kako grad lep bez Vipere! Ja Archie! Ja Nelson! Ja sam Kevin! A ja Junior!